Nuć je u jednom intervju prije neka 2-3 mjeseca rekao kako ne pamti kad je zadnji put bio u kinu. Ja kao ogroman ljubitelj kina sam morala onda organizirati da sljedeći intervju bude baš tu. To ne bi bilo moguće bez naših prijatelja iz Sinestara kojim se ovim putem moram zahvaliti. Nući, jesi li u međuvremenu otišao u kino ili ne, da odmah otkažem sve? I ja se zahvaljujem i njima i Extra FM-u što ste mi obezbedili ovaj užitak posle, pa neću te slažem, ali par godina sigurno. Ja mislim nisam, od pre korone nisam bio bioskop, sigurno. Tako da, evo, posle dugo godina sam tu. Onda smo tu i pogrickali se, jel' tako, da bi doživljaj bio potpun? Ajmo. E, nućiš stabi ti? Ja sam načas tim uvek, što se tiče bioskopa. Ja sam tim kokice, tako da, hvala puno. Jel inače voliš kokice kao ili ne uopće? Ne, volim, ali ovaj topljeni sir uznaće se, to mi je neverovatno nešto. I uvijek imam problem, pojedem pre početka filma, ali sad ću se, imam tri umaka, iskontrolisat ću se sad. I moraš prva kokice sa sirom, to je show, ne znaš stoji. Jesam, uzet ću tebe pa ću malo da... Jel voliš više kokice tipa tava, mikrovalna ili iz kina? Pa iskreno da budem, iz kina i one domaće kući kad se prave van te mikrotalasne su mi na posljednjem mjestu, da. Okej, hvala. Nući nam je direktno iz Australije došao u Zagreb. Nući, dobro nam došao. Bolje vas našao. Kako je bilo na turneji, imali jet laga? E, to je sad, da, glavna borba je taj jet lag, zato što je 10 sati razlike i put do tamo, odnosno, mislim i put i ka tamo i povratak nazad je trajao 33 i po, skoro 34 sata. I da, to mi je sad najveća borba, da taj jet lag pobedim. Tamo mi je trebalo jedno 5-6 dana, boga mi, da ga savladam, tako da vidjet ćemo kako će bude ovdje. Kad se isplatilo, je bila dobra turneja. Jeste, stvarno je bilo onako, bio sam dosta euforičan i mnogo sam očekivao kad sam kretao tamo i stvarno je Australija opravdala sva očekivanja, ne samo i nastupi, mislim naravno bili su predobri, videli su ljudi snimke i sve, ali ceo doživljaj, zato što je bilo dobro, radili smo petak, subota, nedelja, između smo imali ono slobodno vreme, da, i mogli smo da obilazimo, da vidimo svašta, tako da stvarno onako i privatno i poslovno 10/10. Vidjela sam da je pao shopping, je li palo kupanje, da, s obzirom na to da je ljeto? Pa da, tamo je bilo 28-9 stepeni i znači ako ikad odete u Australiju, tamo je sunce, ja znam recimo u Dubaju zna da bude i preko 40 stepeni, ja ceo dan budem na bazenu, na moru, ne namažem se ni jednom. I dobro, možda malo nešto izgorim, ali nije nešto strašno. U Crnoj Gori znam da se ne možem ni jednom za leto. Sat vremena smo proveli na plaži, posljednji dan. Ja sutradan nisam mogao, znači u avionu sam ovako sedeo, jer kad god se naslonim, toliko me peklo da... I onda smo posle, eto, nismo bili pametni, posle sam tek saznao da, fun fact, recimo, najveći broj oboljenja raka kože je u Australiji. Tipo, oni imaju najviše tih nekih rupa u ozonskom omotaču, ne znam nija šta. Tako da, čuvajte se suncu u Australiji da ne prođete koje. Može se vidi i po licu, ne znam da li kamere hvati. Malo se vidi uživo. Onda faktor 100 sljedeću turneju kad budeš obavezno. Nek napravi neki faktor 200, ja bi taj. A kad ćeš ti odmoriti? Znači sad si stigao s te turneje, odmah idu nastup. Još je 12. mjesec, znamo da smo tu uvijek u petoj brzini. Da, da, da. Kad da planiraš neki odmor? Pa uzimam odmor. Nije odmor, odmor od nastupa. U januaru prvi mjesec ne radim. Mislim, radim od 27. imam tad neki datum. Ali to mi je odmor da od kofera, od putovanja, od aviona, od ostalog. Ali zaključavam se u studio. I eto, to sam već počeo u novembru da radim, sad u decembru nemam kada da to nastavim, tako da eto, u januaru nastavljam da spremam pesme za taj album, koji se, to uvek ponovim, neće desiti ako ne budem zadovoljan sa svih, recimo 8-10 novih pesama,
Tako da gledat ću da zapnem baš jako, da mi se svide svih 10 tih pesama i da to možda izađe negdje pred leto i nadam se da ću tome uspjeti. Eto, već sam zakazao svašta nešto u januaru što se tiče studijskog posla. Rekao si da nećeš ništa izbacivati dok do albuma. Hoće li se to stvarno dogoditi ili tako je bilo na storiju nešto? Pa da, mislim da neću, ali s obzirom da imam mnogo vrsta pesama spremnih, mene sad nekako više radi da stvaram neku muziku koja je, primjera radi, Ruzmarin, Đerdan ili tako nešto. I više se time sad zabavljam u studiju, a imam gomilu nekih pesama koje su u, onako da kažem, nekom rap fazonu. Pa ako osjetim da je možda previše, da me toliko nema, možda napravim neki poklon na Spotify-u da me čisto ne zaboravi ljudi. A i opet imam stvarno toliko pesama da ovih spremnih, da mogu i od toga da napravim album, ali ja neću da to bude samo taj koncept, tako da... Eto, to ti neki ugrubi plan za sad. A znaš li možda kako bi volio da ti se zove prvi album? E, ne znam, čekam da vidim koje će pesme da se dogode i u kom će vibe-u da budu. I pošto radim sa više producenata, nije samo jedan. I sa svakim je drugačija energija i stvaraju se drugačije pesme. I onda kad ih proberem, po tome ću da odlučim. Nisam se još bavio time, ne znam. Rekao si da Bebo 4 čuvaš za taj svoj album. Da, Bebo 4 imam, da. Znači ona će biti na album. Da, pa mora. To mi je nekako, da. Mislim, možda neku fazonu dokle će ovo, ali meni je zanimljivo, ne znam. Pa da, fora. Tako, i svaka je na svoju ruku, ne. Da, i ova je stvarno drugačija od sve tri, onako džuskavac je. Top. I urbano je, nije uopšte zanimljivo je. Da, čuvam je već, pa nastala je sigurno pre jednu pola godine. I nije ti dosadilo, znači da je to? Nije, dobro. Čak nije ni gotova, zato što nisam htio... Znam, ima kostur, znam kako će zvuči, u mojoj glavi je to već gotovo, ali nije gotova do kraja. Gdje nastupaš za Novu godinu? Za Novu godinu mi smo u dogovoru s menadžmentom imali neke dogovore da hoćemo radimo neki trg, neki grad, međutim tu su se neke... Sad, ne znam, u toj menadžerskoj komunikaciji to nešto nije uspjelo da se desi. Imali smo ponudu za Beograd koju smo htjeli da izbjegnemo jer imali smo skoro koncert tamo. Tako da ja nešto sada, kad se već to nije desilo, ja nešto ni ne navijam da radim. Tako da ja se nadam da neću ni raditi i eto, vidit ćemo ako stigne neki datum, bit će objavljeno, ali ja se nadam da neće. Kad već nije uspjelo ovo što smo zamislili, izvini, mene privlačuje. Tamo ti. Onda zapravo sa svojim odmorom, to je zaključavanje u studio, startaš 31.12. Da, top. Do 30. radim baš. Iako možda i taj 31. vidjet ćemo. Da. Nije neophodno. Kad si zadnji put slavio Novu godinu sa svojima? Pa za vrijeme korone. Tad smo svi slavili sa svojima. Kad si gostavao kod naše Ivo Nažić na Ekstra FM-u, pričali ste o suradnji na pjesmi Metak sa Severinom i ti si nekako slučajno otkrio da te ima i na njenoj B strani. Jel nam možeš sada otkriti nešto više o kakvoj je tu suradnji riječ? Kao opet duet ili... Mi smo imali tu, mislim, imamo tu jednu pesmu na kojoj treba da radimo, mislim, znamo koja bi to pesma bila, samo sada ja ne mogu da pričam u njeno ime kad planira i šta je zamislila sa tom B stranom. Čuli smo se pre, recimo, mjeseci i po dana, međutim, bila je ova Australija, decembar je svima haotičan, tako da vidjet ćemo šta će biti. Ta pesma neka... na koji smo zamišljeni oboje postoji i eto, samo sad da vidim što se tiče njenih planova kako će to da bude. Možda bude i kod mene na albumu, eto, ko zna, sam i palo pamet, vidjet ćemo, ne znam. Otkrila si da voliš svojim postupcima malo nervirati ljude i navlači taj hejt na njih. Da. Koji je sljedeći korak da ih isprovociraš? Pa morat će nešto na albumu, sigurno. 100%, to mi je teren, da, to... To bi mi bio teren za to. Ja mnogo volim Twitter da čitam, to mi je. Ja nemam Twitter, ali imam dosta drugara koji i drugarica koji imaju i onda tako ono kad negdje zablejimo nešto i rekao, aj daj mi molim se, onda se isključim iz bleje jedno 20 minuta i onda ukucam recimo na Petra, ono, dražilica, ukucam Nući
I sad izađe dosta nekog italijanskog sadržaja, znaš, kad ukucam Nući. I onda ja moram da dodajem one prefikse tipa ovaj Nući ili e ovaj Nući ili Nući ponovo ili znaš nešto što samo po sebi navodi na hejt. I onda ja to uzem, scrollujem, to mi je ono... Zašto redko to gledam jer nemam Twitter i onda kad uđem budem jedno 20 minuta, pola sata sigurno u tome. I baš me raduje me to. Moram dio intervjua posvetiti kinematografiji, svijetu glume. Ti si glumio u srednjoj školi, je li to bila neka predstava ili? Pa, u osnovnoj školi sam imao neke predstave, da. A u srednjoj sam glumio u u jednoj seriji, ma pojavio sam se u jednoj epizodi, u jednoj seriji koja se zvala Urgentni centar, ja mislim da je bilo, da. I čak sam više to prihvatio da ne bi otišao u školu taj dan. Tako da... To je to što se tiče mog glumačkog angažmana do serije u Klinču. I evo sad će uskoro i treća sezona, tako da... Da. I u prvoj, u drugoj, u trećoj. I ne znam kako će oni to sada da montiraju što se tiče snimajućih dana. Najviše sam imao snimajućih dana u trećoj sezoni. Tako da, ako je to merodavno, verovatno bi trebao da budem i u... Što se tiče minutaže, najduže do sada u ovoj trećoj sezoni. Ali vidjet ćemo. Super. U toj seriji glumiš sebe zapravo? Da, to je dosta zahvalno za taj prvi angažman, jer nisam morao se pretvaram u nekog lika, nego dosta zahvalno za prvi angažman. Nije kovo jažu da sam dobio nekog lika kog moram da tumačim, nego samo sam došao i bio ja. Ali si prije par mjeseci rekao da bi volio glumiti u komediji nekoj, je li stigao neki poziv u međuvremenu? Pa nije. Mislim, ne znam koliko ljudi to i čulo, ja sam to rekao možda u dva intervjua i nije mi to nešto sad, to je onako što bi ja voleo da se desi, ali evo sad koliko sam imao iskustva u te tri sezone tokom snimanja te serije u Klinču, ne verujem da bi mi gluma ikad postala neki primarno zanimanje, ja bih voleo tako da koketiram s tim ponekad i eto, voleo bi da ako se nastavi ta, nije karijera, ako se, ti glumački angažmani, ako se nastave, voleo bi da to bude sad nešto drugačije, eto, tipa neka komedija ili gde me već ko vidi, ako me i gde vidi. Da, a kad bi morao posuditi glas za neki crtić, znaš da se oni ono prevode, sinkronizira? Da, čuo sam da je to mnogo teško. Ja. Čuo sam da je to baš, da. A koji bi lik bio iz crtića? Da možeš birat. Neki negativac, neki grub glas, nešto da... Ali ili imaš neki Disney lik ili neki lik koji voliš? Pa bi baš bila on. Tipa bi bila Ariel ili Winnie Pooh. Možda u Popaj onaj Badža. Dobro, to nije Disney, ali... Dobro, neki bilo ko. E, neki, eto tako nešto, onaj Badža iz Popaj. Ako to dugo nisam gledao, ali eto tako neki negativac, sad bi trebalo da promislim, ali on mi je prvi bio ono na... Da, nešto da mogu ljudi ukrilozi, tako nešto. Ja obožavam kino, to sam već rekla, ali isto ne stignem baš ići prečesto. Srećom imamo Sinestar TV i onda žanr okrenem koji mi dođe taj dan, ovisno raspoloženju. Koje ti žanrove voliš kad gledaš film neki? Pa iskreno nisam nešto ograničen žanrovima. Jedini žanr koji znam da ne volim je... Te neke nestvarne stvari da mi se događaju, ono tipa sada mi leti zmaj, ono ja jašem zmaja, science fiction, da, to recimo ne volim, recimo ako je horor, volim da je horor nešto što stvarno može da ti se dogodi u životu, da je realan, da nije ono sad napadaju me zombi, znaš, eto nisam, nekako mi se mnogo osjeti režija, montaža, ne znam, nije ta razina. Da, nije mi. Da, volim da je realno, da su realne neke situacije. Isto ne volim ta dva žanra. A jesi se... To mi je nešto ono... Ja sad gledam... Ma nešto izmišljeno, neki zamkovi, nešto. To mi je ono totalno... Nije ti baš. Jesi kad gleda na velikom ekranu u kinu? Kad je bila, na primjer, premijera u Klinču, je li onda bila samo prva epizoda? Jeste, da, tad je bila samo prva epizoda, eto. Ali dobro, to nekako ne računam kao sam bio u bioskopu. Mislim, bila je MTS dvorana, kako se zove, u Beogradu i odgledala se ta prva epizoda, poklonili smo se. A pre toga, kad sam bio, dok sam gledao nešto, stvarno ne mogu setim, baš je dugo prošlo. Ranije sam išao baš dosta u srednjoj školi, to mi je bilo...
ne znam, mislim da nije prošao mjesec da ne odem barem jednom u bioskop, a onda sam posle toga prestao, ne znam ja zašto. Ali baš sebe nisi vidio na velikom. Mene ne. Lid Sinestar. Želim vam dobrodošlicu u multiplexe Sinestar. Sad jedi. Na 5 zvjezdica. Uživajte u filmu. Ne, seri. Ovdje svako bi tako je da smije žele. A ja sam bogat mlad, brige gad sve bi htjele. Sa mnom bar u grad i na noć tu kod mene. Jer moje žene pedikiri, manikiri, samo skupi frizeri. A reperi mahi toli ko moji tizeri. Sve devojke mi ko da su ih spiste izmeli. A moji gladni psi svi milke uzeli. Cigirigidajte, da pre noći kući nego tu me vrate. Cigirigidajte, ne brini se ništa, moji će da plate. Cigirigidajte, da pre noći kući nego tu me vrate. Cigirigidajte, ne brini se ništa, moji će da plate. Nose lance, svima trnu u face. Po par soma noću na muziku bace. Tu benga glancije zapalili kubance. U klubu ćeš najlakše prepoznati Balkance. Vrelo telo Emirati, a ja ruku plavo kokornati. Zavio se onaj koji shvati, da s njom je ljubav, samo plati. Za nju mi se neći zove Miki. I za nju sam svatko bebe Piki. Na mene najmlađim do kreveta smo stigli. Čigirigi sami smo u ovoj igri. Čigirigi dajte, da dve noći kući ne mogu me vrate. Čigirigi dajte, ne brini se ništa, moji će da plate. Čigirigi dajte, da dve noći kući ne mogu me vrate. Čigirigi dajte, ne brini se ništa, moji će da plate. Do jaj, kakva retrospektiva karijere, baš. I mnogo dobar osjećaj, iskreno. Evo sad, onaj poziv za komediju, nek bude bilo koji žanr, samo da je film, da bude u bioskopu. Dobar. Baš vrh, cool. Nisam očekivao. Da, a da se sad staviš ulogu filmskog kritičara, koju bi ocjenu film Nući dobio? Za ovo što sam video? Da. Ti si meni, filmski meni, kritičar. Meni ovo desetka, ja nikad nisam... Niko nije ovako sve spotove i nastupe i sve to stavio u neku jednu celinu. I još sad ovo s ovakvim ozvučenjem i ovakvim ekranom, platnom, ovo meni bilo ludilo. Stvarno, majke, baš nisam očekivao. Drago mi je da ti se sviđa. Hvala. Da možeš dati Oscara neko svoju pjesmi, koje bi ga dao? Jel se to sad odnosi na muzički spot ili na... Pjesma, baš pjesma, Oscar, ne treba spot, pet, da. Okay. Super, radiš, još pomožeš dva Oscara dodijeliti za spot i za pjesmu. Pa za spot bi Crno oko. Mm-hmm. Meni je taj spot, ono, baš i vidim da je najviše pažnje privukao. A pjesma... U sad je tu mrtva trika. Pjesma, pa možda isto Crno oko, a možda i recimo... Bebo 2 ili Crno oko, ne znam šta da... Nešto ta dva, aj nek te dve da budu u finalu. Mislim, teško mi je sada, ali ajde, recimo njih dve. Ko? Nešto. Bebo 2 ili Crno oko. Sljedeći put se Nući družimo, ako želiš opet u kinu ili na Extra FM-u, sad ti odaberi. Ako gde god, dogovorit ćemo se. Hvala ti puno što si izdvojio svoje vrijeme, znamo da si umoran, puštamo te. Hvala vama za vas uvijek, to se zna. Hvala, vidimo se. Sad možemo da se bacimo na ono.